Ja ću tu ispred da čekam. Koji Savo? Ujutru, nedeljom, naročito, nedeljom, posle svake liturgije, svi koji se nađu u sali, u crkvi, su pozvani, se služi kafa, rakija. Ovdje je škola. A tu se ulazi, tu je škola. Onda se zove dopunska škola. Svetozar Miletić, dopunska škola, koja je priznata. To je kao večerna škola, ali je priznata, ministarstvo priznaje Ministarstvo prosvete i kulture. Kao ko završi tu školu, dobija istu diplomu da je završila osnovnu školu u Srbiji. Dolazi ovaj Milićević, on je za dijasporu, mislim. Da, jeste. Bio je on skoro. Obilaže, ima, znači njih su 3 učiteljice. Jedna je u Udinama, ima u Udinama i kao istureno odelenje. Znaš, tamo jedna od njih, a ovdje su i Tanja i Slavđe, Hercegovina tvoja. Da. I sada? Glavni grad Hercegovina. Bileća. Ne iz Bileća. Trebinje, izvinjam se. A rekla mi je Tanja da ima puno učenika. Ona ima predškolsko, ima 70-80 učenika, a ukupno ima oko 200 i nešto učenika, što svim razima. 200 i nešto učenika. Da, ima 3 učenika. Ali ide jedan podeljen će u 3 dana. Da. U 3 dana dolaze, recimo, utorkom, sredom i četvrtkom. 3 dana u toku nedelje. 3 dana u toku nedelje po 2 sata. Po 2 sata. 3 dana po 2 sata. Od 5 do 7 uveče. Znači, na kraju Tanja ili učiteljice koja je vodio školu, pred kraj dolazi pop i on malo veronauku, malo decu. Stara reći, idemo to je inače Ivo Andrić. Da. On je bio konzul. A ko je još bio konzul? Pre par godina, Kićanac. Da. Znamo ti da odeš kod gospođe. Ništa tamo posla. Reportaža znači. Ima šta da se vidi.